Jovanoviću ti ga, ajde. Doćeš telefilm, temu za Janca. Uvjeti kurac. A ti ja. Ćeš doma drkat, a? Doma si ga drkat. Znaš ovaj, ja ne šem malo ovoga boga. Ima sam ekipu, su ručno vrtili. Da, znam, ja sam vrtili klinac. Najjače, mi pravimo feštu i onda naposlije nas klince. A mi sretni vrtimo i naša oni piju, jebim. A došao, neko 3 godine vrtili. Da, ja sam vrtili. Još ga pulic. Još ga na sate. Oma meni svima, dobro. O, meni tako. Pa molim, oči mu čuvaj, molim te. Nemoj ga jako moćima da boli ga to. Koliko glavu bude? A imamo 3 kandidata. Rekao sam dok se najede. Jedino da ako imate troglavo janje. A ovo ima možda dvoje. 2 glave.